Na član 41. amandman je podnela narodni poslanik Nataša Spasoje Jovanović. Izvolite, koleginice. U koliziji ovaj član 41 sa ovim što ste napisali u stavu 2 člana 35. Da, Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije obezbeđuje proveru zdravstvenog stanja budućeg pripadnika komunalne milicije, to stoji u stavu 2 člana 35, ali psihofizičku sposobnost ne, jer način da se to utvrdi je veoma opsežan, to dugo traje i to niste predvideli ovim zakonom, zato što psihofizička sposobnost obuhvata određenu obuku, boravak u policijskom centru u Kamenici i mnoge, mnoge testove koje jedan kandidat za rad u Ministarstvu unutrašnjih poslova treba da prođe. Posao policajca u Ministarstvu unutrašnjih poslova je veoma stresan i opterećujući, zbog toga je to traženo. A vi kako ste sad ovde dali sva ova ovlašćenja komunalnom milicioneru, onda je i njegov posao isto tako stresan i opterećujući. Pa čuli smo ovde od pojedinih kolega kako će oni maltene da budu supermeni, pa mogu da rade stvari što rade gorske službe za spasavanje i tako dalje. Ja ne znam da li vi znate, gospodine Ružiću, ali to je nažalost tako. Rađeno je jedno ispitivanje na preko 300 zaposlenih u MUP-u. Kada se desile one poplave 2014. godine, jedan broj policajaca nije znao da pliva. Jedan deo policijskih službi nije prošao obuku spasavanja utopljenika. Određen broj nije znao da upravlja čamcima, čak ni da vesla. Jedan broj njih nije znao kako se pravilno postavljaju nasipi. A vi ste nama ovde rekli da su oni apsolutno spremni u svakom trenutku da pomognu, da urade to, to i to, a sada, osim toga što će MUP da pomogne kod izdavanja njihovog lekarskog uverenja, oni, gospodine Ružiću, uopšte nemaju takvu obuku. Jer da oni imaju istovetnu obuku, što je neko malo pre ovde rekao, a nije tačno, kao pripadnici policije, pa znate, oni bi stvarno morali da rade i trčanje na određenoj dužini, morali bi da rade druge neke vežbe koje su veoma, veoma zahtevne, čak i za kandidate za vatrogasce. Prema tome, ili prihvatite ovaj amandman, ili ako je već to tako, dok se ne ukine stvarno ovo i ne osnuje u okviru MUP-a komunalna ili već kako neka redarska služba, ovo je neozbiljno, jer ko zna ko će ovde da radi ili onaj ko je na vašoj nekoj kvoti za zapošljavanje po gradovima, gde će gradonačelnik, predsednik opštine da izdaje uverenja. Hvala, koleginice Jovanović.